Business intelligence izveštaj, nešto potpuno novo kod nas, nešto što se tek razvija, nešto što tek počinje, a nešto što će vam brutalno, precizno pokazati šta vam se u firmi dešava. Ostanite sa mnom i u narednih par minuta ide jedan fenomenalan video na ovu temu. Nema uspešnog biznisa bez uspešne prodaje. 90% firmi u Srbiji rezultate rada prodaje meri pomoću Excela. I to su prilično suvoparni, dosadni, tabelarni prikazi. Mi smo napravili nešto mnogo bolje i to je upravo pred vama, jedan potpuno interaktivan izveštaj, čiji je cilj da vam pomogne da mnogo brže, mnogo preciznije i mnogo lakše vidite šta vam se u firmi dešava, gde radite dobro, gde radite loše i što je najvažnije šta treba da uradite da stvari poboljšate. Pa ajmo redom. Svakog vlasnika ili menadžera firme interesuje suštinski da vidi gde je u odnosu na neke budžetirane vrednosti, gde je u odnosu na budžetirane prihode od prodaje i ovaj konkretan izveštaj nam pokazuje da smo mi kratki nekih 277.000 eura, odnosno da je naše ostvarenje 13% manje od budžeta. Drugim rečima, napravili smo 1.900.000 prihoda, a targetirana vrednost je bila 2,2 miliona. E sad, nas svakako dalje interesuje da vidimo kakvi su trendovi i ako pređemo na naredni izveštaj, možemo lako da vidimo da je suštinski problem u prvom polugodištu nastao u prvom kvartalu, u drugom kvartalu smo skroz ok i ova tabela nam to i pokazuje. Suštinski, u januaru, februaru, martu mi imamo prilično loše rezultate od 20 do 30% ispod budžetiranih vrednosti, dok smo u ostatku godine bili manje više na budžetu. I sad dolazimo do suštine. Nas interesuje da vidimo gde smo mi to zapravo pogrešili. Ukoliko ovde kliknem na ovaj znak plus, meni se otvara nekoliko opcija, pošto smo ovde napravili negativne rezultate, manje prihode od budžetiranih, ja ću ovde izabrati da dobijem objašnjenje zašto se to dogodilo. I sad ovde dobijam prilično jednostavno objašnjenje koje mi kaže od ovih 277.000 evra pada prihoda, 200.000 evra je pad prihoda koji se desio kod postojećih kupaca, tek 77.000 kod novih. Međutim, ja ne želim ovde da stanem. Ja kao vlasnik ili menadžer firme želim da idem dublje, pa ću ponoviti ovaj postupak i sada ću dobiti objašnjenje zašto su postojeći kupci pali. Pa ću vidjeti da je problem nastao u kategoriji proizvoda koje smo klasifikovali kao odeća, a onda želim da idem dalje, da vidim koja zapravo odeća je problematična i dolazim do zaključka da su to zapravo džemperi, da je kod njih došlo do pada prihoda od 49.000 evra kod postojećih kupaca. Sad kad imam ovakav podatak, prvo što bi ja kao vlasnik firme uradio, to je da pozovem kategoriju menadžera i da ga pitam da mi objasni zašto se sve ovo dogodilo, kako je moguće da smo mi ovoliko proklizali u kategoriji džempera, hoću da čujem objašnjenja. I naravno, ta objašnjenja moraju da imaju smisao, moraju da budu logična. Ovo je prikaz za celo prvo polugodište. Ukoliko pak želim da vidim šta se dešava tek u junu, sve što je potrebno da kliknem samo ovu ovde cifru, ja ću sad dobiti kompletno objašnjenje za jun, koje će mi reći u plusu smo 17.500 evra zato što je menadžer Marko odradio odličan posao, dok je Dragan zabrljao i napravio 30.000 evra manje prihode od budžetiranih. Naravno, to se dogodilo u Kragujevcu, zato što je Dragan menadžer prodavnice u Kragujevcu, ali mene ne mora da interesuje lokacija, ja mogu da tražim to po nekom drugom kriterijumu, na primer mogu da želim da vidim koje su to kategorije proizvoda gde imam problem i ovde ću videti da je Dragan napravio problem zato što je suštinski pad zabeležio u kategoriji odeće, a ukoliko me dalje ta kategorija interesuje, mogu tačno da vidim koji su to artikli. I ovde ću sad videti da je, na primer, prodaja šorceva bila mnogo bolja nego budžetirane vrednosti, ali da Dragan u ostalim kategorijama proizvoda nije baš radio dobro i suštinski problem je u kategoriji majica, u kategoriji bermuda, u kategoriji košulja i tako dalje. Ja sad mogu da idem detaljno u nedogled, da vidim sve dublje i dublje zašto su problemi i suštinski na taj način da znam šta tačno treba da uradim da bi stvari poboljšao. Da je Dragan dobro radio svoj posao, meni rezultat ne bi bio
17.500 evra u plusu, nego bi bio skoro pa 47.000 evra u plusu, jer bi se dodali ovih 30.000 evra koliko on zapravo napravi minus. Sad, pravo pitanje je da li vi uopšte ovakve informacije imate. Ako ih nemate, onda verovatno slušate gomilu svakodnevnih izgovora. A ako ih imate, onda je opet pitanje koliko je potrebno vremena vašoj finansijskoj službi da ovakve izveštaje pripremi i da vam budu ovako lako dostupni i da ovako brzo možete da dođete do pravih zaključaka šta tačno treba da radite ukoliko želite da poboljšate vaše poslovne rezultate i napravite mnogo bolje prihode u odnosu na budžetirane vrednosti. Sa našim rešenjem ove informacije dobijate na klik, ovakve probleme nemate, dovoljno je par sekundi i sa par klikova da dođete do suštinskih informacija i onda da povučete prave poteze koje će vam omogućiti da napravite mnogo bolje poslovne rezultate. Ovo je samo jedan od mnogih izveštaja koje mi pripremamo za naše klijente. Ima ih još, ostale ću pokazati u nekom od narednih videa. Moje ime je Dejan Ćirković, jedan sam od partnera u konsultantskoj kući Virtus Partners i ukoliko vam je sve ovo što ste videli zanimljivo i želite da ovako nešto postavimo i u vašoj firmi, budite slobodni da nas kontaktirate.